Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Ko može da dobije blagodat Božiju u sebi? Ovako je Sveti Pajsije Svetogorac govorio. Otkriveno mi je jedne večeri posle duge molitve da jako malo ljudi na svetu spozna i dobija Božiju blagodat u sebi. Gospod je daje samo ljudima kroz post, molitvu, iskreno pokajanje i ispovedanje, kroz težnju i trud za čistim životom, nesebično dobrim odnosom prema svim drugim ljudima na svetu i kroz učestvovanje na svetim liturgijama i službe tokom čitavog svog života. Jer Gospod samo u čistima prebiva i ostaje. Bez takvog života niko nad nebom ne može spasiti dušu, niti napredovati kroz život u datim im talentima i darovima. Takvim iskrenim načinom života Gospod sve daje. Ljubav, mir u srcu, zdravlje, pa čak i materijalno dobro. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.